I čao ljudi, došli u moj novi video, danas ćemo igrati Minecraft. I prvo ćemo da napravimo baštu, ovdje ispred kuće. Treba će nam motika, imamo tu 2 stika. Evo. Ovdje sam napravio beskonačni izvor vode. Prvo ćemo da prokopamo, evo ovdje možda 1, 2, 3, 4 bloka. Da imamo 8 mjesta. Uzet ćemo, ostavit ćemo i ovo. Tako i to je dobro. Sada ćemo na ove 4 ćemo da posadimo seno, to je pšenicu, i ovdje 2 ove i 2 ove. To je za sad naša bašta. A ono što sam htjela da vam pokažem u ovoj epizodi je da sam ja išao u mine. Izvinite što nisam to snimao. I našao sam nešto jako dobro. Evo, kao što možete da vidite, pokazat ću vam chest. Znači vidite, našao sam i gold, ali najbitnije sam ostavio da iskopamo u ovoj epizodi, tako da uzet ćemo ovu hranu i idemo u mine. Nadam se da nema mobova, držat ću za svaki slučaj mač. Ovo smo već istraživali, mislim, u 3. epizodi. I čuo sam skeletona. Tu sam iskopao iron. Tu je cave. Ja sam ovdje skrenuo i to je dobro što sam uradio, pošto sam našao ovo. Evo ga, ima 6 diamonda, to ćemo odmah da iskopamo. I evo ih, naši prvi diamond, odlično. Mislio sam prvo da napravimo kramp, pa da idemo da minamo obsidian. Mislim da je to dobra ideja. I da napravimo nether. Trčat ćemo ovdje malo, pošto imamo hrane. Mislim, imamo samo 3 ova, ali nema veze. Evo ga. Čuo sam endermana, ne, skeletoni. Samo ću da potrčim. Dobro je. Mislim da sam uspio da im pobegnem. Evo, izašli smo iz mina i sada ćemo da napravimo pickaxe. Tu neki imamo drveta. Ovo sam slučajno postavio i napravit ćemo stikove i jedan pickaxe. Stavit ćemo ga tu. I sada idemo da kopamo obsidian u cave-u koji sam našao. Tu mi je rudnik. Nadam se da nećemo naletati opet na one skeletone. Ili endermana. Odlično. I ovo ćemo da zatvorimo za svaki slučaj. Može i ovako. I dalje se čuje ovaj enderman, ne znam zašto. Ali ne smeta nam. Sada ću da uđem u ovaj cave i
Vidio sam da tu ima obsidijana. Odlično. Znam da je ispod lava, tako da ću reći da stojim na bloku dok ga kopam. Čuje se. Nema lave. Negdje drugdje se čuje izgleda. Ali i dalje ću da čučim. Drugi obsidijan. Evo ga. Tu već ima lave. I tu ćemo da stavimo zemlju. Za svaki slučaj. Mislim da i ovdje ima lave. Da, mislim da ovo nije dovoljno. Prvo ćemo napraviti enchanting table, pa ćemo u sljedećoj epizodi i da napravimo nether i da idemo. Tako da znamo gdje je ovaj naš obsidijan i vraćamo se nazad. Ide malo sporije. Evo ga, tu smo zatvorili zbog skeletona. Pošto ih ima dosta. Evo ih vrata. Skoro je pao mrak, izgleda. Da. Mislim da sad mogu da prespavam. Evo ga. Odlično i sada idemo po krave. Vidio sam ih tamo dok sam cepao drva za pod kuće. Ostavit ćemo dve. Kad nam poraste seno. I nije nam dropala kožu, nema veze. Ova će valjda. Da, ova da bi dropala dve kože, to će biti dovoljno. I treba će nam šećerna trska. Ne znam gdje ću nju da nađem, ali vidimo se kad je budem našao. Evo nas ljudi, ja sam tražio sugar cane i ugledao sam se ovog ovdje ostrva. Evo, imam ovdje sugar cane, to je šećerne trske. I video sam da tu ima još jedan village. To je odlično. Imamo 5 sugar cane-a. To nije loše, ali nije ništa specijalno. Uglavnom, htio sam da pokupimo ovo seno. Tamo ima neka visoka planina izgleda. Ima dosta sena i dosta je veliki village. I villageri imaju profesije, to je ekstra. Pillageri, bit će rejda. Ne može biti. Vidio sam pillagera dole. Moram da pokupim stvari i da bežim. Jeste ga i vi vidjeli? Evo ga. Video me, samo ne smije da uđe u selo. Da li smijem odmah da ga ubijem? Moram.
Raid! Mnogo su precizni. Ne. Nadam se da neće naći ovdje. Ne vidim da piše raid od ovoga za snimanje. Zato se nadam da nije, ali ušla su dvojica, još jedan nosi zastavu. Ali villageri ne drame, to mi je jako čudno. Moram ga ubiti. Jedan gotov. Imam još jednog. Odlično. Ne! Počeo je raid. Moram da bežim. Morat ću da bežim. Ima i delfina. Morao sam da pobegnem. Nisam smjela da se kačim sa pillagerima, nisam dobro opremljen, imam dijamante kod sebe, imam dijamantski krab. Znači, stvarno nisam smjela. U redu. Tu ćemo da uzmemo vazduh. Našli smo ovo i ovdje bi trebalo da ima chest. Evo ga. Mislim da je to to. Da, to je chest. I našli smo fishing rod sa ovim lošim efektom. Moram ići gore. Dobro je. Ne, vučemo ovo. U redu je. Našao sam chest. U ovome našao sam sugar cane u village-u. Mislim da je ono pillage, nisam siguran, ali neću tamo da idem. Uglavnom ljudi, vidimo se kad budem došao kući. Ćao. Uglavnom ljudi, ja sam sačekala da se raid završi i otišla sam u ono selo. Imam dosta sena. Uglavnom sada ću da napravim knjigu. Tako. Mislim da ide ovako i to, da. Tako se pravi knjiga. Napravio sam knjigu, imam obsidian, imam diamonde i šta ćemo da napravimo? Napravit ćemo enchanting table. Stavit ćemo ga ovdje i kad budemo imali bookshelfove kao nadogradit ćemo enchantove sa levelima. Nadam se da ćemo moći da doguramo do 30 levela, trenutno imamo 0. I posadit ću ova 2 sugar cane-a ako imam peska ovdje. Nemam, imam kod kuće. Loša ideja.
Uglavnom sačekat ću malo da mobovi umru. I ići ću po pesak da posadim ovo. Mislim da mogu ovako. Dovoljno. I to ću staviti na krajeve bašte. Jedan tu i jedan ovdje. I eto ga, sada imamo i šećernu trsku, to nam je jako korisno zbog knjiga koje će nam trebati za enchanting table. I ništa, u ovoj epizodi smo našli diamonde, mislim između epizoda, u ovoj smo je iskopali, napravili baštu, našli sugarcane, napravili enchanting table i našli još jedno selo što je jako bitno i našli smo dosta sena u tom selu. Uglavnom ljudi, to je to što se tiče ove epizode, nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite like, subscribe-ite se na kanal i šerujte video sa vašim prijateljima. Do sljedeće epizode, ćao!